Dobroveče, dragi gledalci, i dobrodošli u najnoviju epizodu emisije Saljevači strave. Naš kontakt telefon za više informacija možete pronaći u uglu vaših malih ekrana. Ali to neće biti tema večerašnje emisije. Večeras, samo za vas, u našem studiju, vokalno-instrumentalni sastavi Aleks i Andrija. Kao što sam rekao, Aleksandrija. Čuda ja da odmah stara grada. Šta će Sevdah, ti si veće čudo moja draga. Kad na sunčan dan prođeš ulicom, visokim štiklama, savršenom muzicom. Možeš da me gaziš, baby, možeš da me kazniš. Bezobrazne priče da ti šapćem kako tražiš. Šokiraš me skroz kad te vidim da ustane štolice, slatka vještice. Kako dobro radiš to, ajde još jednom ponovo. Kako mi dobro radiš to, honey bunny sugar baby, još jednom ponovo. Radiću sve za ta tvoja njedra. Kažeš bio sam, ne valjao, što sam dirao, gdje nisam trebao. Možeš da me gaziš, baby, možeš da me kazniš. Bezobrazne priče da te šapćem kako tražiš. Šokiraš me skroz kad te vidim da ustaneš stolice, zlatka vještice. Kako dobro radiš to, hajde još jednom ponovo. Kako mi dobro radiš to, honey bunny sugar baby, još jednom ponovo. Kako dobro radiš to, hajde još jednom ponovo. Kako mi dobro radiš to, honey bunny sugar baby, još jednom ponovo.